Si Vesomire, čoveč! Šta ti je to, čoveč? Ko je? Beži s njim! To je moj papagaj. Beži, beži, beži s njim od mene, molim te. To je moj papagaj Piki. Piki se zove. Piki. Ja te molim da ga skloniš od mene. Čekaj, nije valjda se plašiš ovako slatkog papagaja. Slušaj, kad sam bio dete, ja mi je papagaj za mali izbio oko. Molim te, skloni ga. 100% i psuje. Ko? Moj Piki da psu? To je izuzetno fina, odgojena ptica. E, evo, slušaj ga, pozdravi. Pozdravi ovog čiku, kaže... Klanjam se. A, vidiš? Bravo. Jao, šta je ovo? Ko je? A, ovo, da. Papagaj! Jeste. Nije papagaj, nego je papagaj, bre. Yes. Jo, stvarno papagaj, vidim ga s leđa. Jel mogu malo, a? Zvoli, kako ne. To je papagaj. Jo, Bože, vas dvojica niste normalni, majke. Šta, bre, da, nismo normalni. Jel se to bojiš papagaja? Ne boj se, ne boj se. Jo, čuj ga. On govori srpski bolje nego ja. To je tako. Kad ti bude oko izbio, vidjet ćemo ko bolje govori srpski. A, ma daj, veso, Bog. A otkud ti? Šta? A, o, pa, kupio sam ga moje ptičice. Ja... Čekaj, ti imaš još jednu pticu? Ne, Veso, to je za moju Liki. Znaš, ona je kao mala živjela gore u Dolenskoj, znaš. Imali su u kući mnogo ptica raznih, i golubova, i sokolova, i sve, ali imala jednog pismonošu, bio je izvrlo drag. E, on se jedan put zaletao i greškom uletao u lonac. I ona tad ima traumu, obožava ptice. Ja, o Bože, šta ti Slovenci neće da urade. Pazi, golub pa još pismonoša. A ko im je nosio pakete? Nojevi. Ma, znam ja šta je. On se preko ptičice ulizuje svoje ptičici. Čemu? Nije, ljudi, Liki u posljednje vreme mnogo nervozna i dere se na mene, ljuti se, ne znam šta je razlog. A ptice obožava. Ajde, Veso, ajde malo samo ga. Ne, molim te, molim i monstruma, molim te. Ne, verovatno, je li moguće da se bojiš ovakve jedne male, slatke životinje? Slušaj, neko se boji zmija, neko se boji paukova, neko se boji doktora, ja se bojim, brate, papagaja. I bolje bilo da uzmeš žvrabac ovog monstruma, ga nosiš odavde, ga ne gledaš. Veso, pa neće ti ništa. Ajde, pozdravi. Vidiš. Ptičice, ona glava s onim brčićima, to ti je Veso. On se boji malih ptičica. Ali male ptičice. Voli male pičice. Čeka, skloni mi ga, molim te, udarit ću ga majke. Udarit ću ga životu. Udarit ću ga životu. Šta ste uradili, ljudi, jeste ovo? Čekaj, otišao u ventilaciju. Super, samo te ne gledam. Ejo, ptica! Šta kaže ovo? Ptica radi u ventilaciji! Alo, to je moja ptica! Ako je u ventilaciji, pa naš je. Nije naš, nego je tvoj. Kako moj? Jesi ga ti držao u ruci? Jesi ga ja donem? Ali ti si ga držao u ruci? Ja sam ga držao u ruci, ali ga je prvo vrabac držao u ruci, to je njegov ptica. Ma ti si ga držao u ruci kada je otišao u ventilaciju, ha? Pa ali ti si... Doktor Zec! Eto ti sad, tvoje držanje u ruci. Doktor Zec! Vi ste normalni, bre, orlušinu ste doneli ovde da nas pojede sve, da počvoka mozgove i druge organe. Jutro se budi, prolaze ljudi, počinje novi dan i svako ima san. Zvuk sirene, napad migrene, telo se znoji i srce boli. Poznat miris belih haljina, bolest, zavist, borba, pobeda i nervoza mladih doktora.
ništa i dođe Miletić i svi kažu, jao, ne, opet. Poznam, čuo. Izvidite, te je doktorka Lili. A, do, Likica, Likica danas ima jedan pregled. Pregled? Da. Mislim, onaj vaš pregled. Moj pregled? Ne, ne, ne mislim vaš lično, nego onaj ženski pregled, znate. Ženski. Pa, kod ginekologa je, mislim. Mama, čoveče, kažite, kod ginekologa, pobogu. A znate da je doktor Vravac malo stiljiv, jel? Da, za razliku od vas. O, hvala vam, to mi je kompliment, mislim. I molit ću vas, doktor Zec, da podhitno uhvatite onu vašu ptičurinu što mi leti po klinici. Pardon, greška, to nije moja ptičurina, to je ptičurina doktora Vravca. Sigurno mislite na Pikija, jeli? Kakvog sad Pikija? Mog Pikija. On je moj, mislim, tako se zove. Ako je papagaj, onda ga samo pozovemo i on sam sleti. Pa jeste, ja sam mislio da je tako sam ga zvao. Piki, pa ne znam, Pikice, Pile, nema ga, nema ga, ne odaziva se. Uglavnom, da kažem, samo Piki je zapikirao u ventilaciju. Ako je Piki zapikirao u ventilaciju, ja vas, doktor Zec, molim da ga podhitno nađete i uhvatite, jer će mi pokvariti ventilaciju, a onda ću vam odbijati od plate svakog meseca za opravku ventilacije. Pa, smačko, ajmo još jednom. To nije moj Piki, nego Piki doktora Vrapca. Da, i imam jednu molbu u vezi Pikija. Ako ga slučajno vidite, nemojte da se plašite, on je prilično krupan, znate. Piki je krupan, onako i šaren je. E sad, samo ti što je pipi, Piki, dođi, dođi, Piki, hoće da dođe. E, ali to nije važno. Važno je da pred Lilikom, Likicom mojom, ne pominjete Pikija. To je iznenađenje za nju. Hoću da je poklone Pikija. Poklone? Papi se ulizuje Liliki preko Pikija, eto. Pa mislim, ona voli te... Da, da. Ptičice. Pa dobro, jeste li vi, doktor Vrabac, stvarno poludeli da mi na kliniku dovodite i donosite neke ptice? Pa da, da, to ne ide. To ne, nije, a pogotovo ako su zdrave. Samo da vam kažem nešto, imam ja Pikija gdje da smestim, znate. Pa što ga onda ne smestite? Pa teo sam ja, ali ga je Zeka uplašio. Nisam ja, nego Veso. Dobro, u svakom slučaju... Ništa više ne zanima, idite već jednom u vizitu, a posle toga nađite tu ptičurinu. Ja stvarno više ne mogu očima da vas gledam. Eto. Ja imam ja ideju. Pa da vam kupimo sunčane, tamne naočale. Najbolje. Ne smeš to da je pitaš, čunoče. Dobar dan! Dobar dan, obrio sam se sad, pa mislim, malo staj odekolonj! Ha! E, tako viš. Joj. Ovo tve. U čoveč, al peče ovo, e. Normalno. E, dobro mi više, e, gle, vidi. Da. Znaš šta bi sad leglo? Još. Šta? Jedno pivo je. E, jes, ali ja ne pijem. E, kakav si ti Dasa kad ne piješ, čoveč? Sasvim normalan Dasa, znaš. To, meni se baš sviđa, što ne pije, to je jedan jako gadan porok. Što ti vičeš na mene, ve? I uopšte to nije porok. Od čašice dobro piće još niko nije umro. Jeste, od čašice ne, ali od litrice da. Tako je, Mira je u pravu. Ne treba ni u čemu pretjerivati. Ja sam jednom imala momka. Da. Mislim, to je bilo još dok sam radila u bolnici u Novom Sadu. Dobro. I on je popravljao je kole hitne pomoći, a ja sam tamo radila isto ovo što i ovde. I mi smo se baš mnogo voleli. I onda, kada on popravi kole hitne pomoći, onda se mi vozamo. Zamis. I onda nekad i svratimo na ručak. Na ručak? Ručate zajedno je? Da. A onda bi se on napio i uvek me je gurao od sebe. Pi. Miro, ne mojte plakat sad. Ne, mojte, Miro. Pa ne, stvarno, mislim ovako, kako bi rekao, mislim, za takom barabom i pijanicom stvarno ne vredi žaliti, mislim. Znam, Cvetko, ali on je bio moja prva ljubav. Pa, dobro. I dogovorili smo se da ćemo napraviti kućicu pored Dunava i da ćemo imati i bašticu i decu i psa. U kućici? Da. Ja. Ali uvek kad bi se napio, nije me voleo. To je sada tužna priča. A zato sam ja i otišla iz Novog Sada, ovde mi je nekako lakše. E, pa to je bio pravi potez. Evo, ovdje si bar našla prave ortake, evo. Mir, ako vam bilo što zatreba u životu... Od mene. Javite se, meni. Meni. Joj, hvala vam, kako ste vi ljubazni.
Šta je sa vama? Je li neko umro? Je li Pejo umro? A nije. Ne, nego sam, ja sam se nešto setila mog Miroslava. Koga? Miroslava. Ne, prve ljubavi. I pijanac. Ajde, jako zanimljivo, ali mi nastavljamo s radom. To... Gospodine Pejo... O. Šta? Šta, kako ste? A malo me boli. Aha. Samo ne znate precizno šta, jel? A ne znam, vi mi recite šta. Da, dobro, naćemo vi vama nešto bez brige, nego samo da rešimo neki drugi problem. Cvetko, ajde dođi malo. Ajde, ajde, kako mi riješ ovo? A? To mi je novi odekolon. Iro, ja nikad tako ne bih postupio s vama. Nikad. Znam, gospodin Pejo. Pa vi ste najljubazniji čovek na svetu. Da je i moj Piki bio takav. Piki? Da, moj Miroslav. Zvali su ga Piki još od detinjstva zato što je nalazio opuške po ulici i pušio. Ali ga još uvijek volite, Miro. Rečite mi, Miro. Volite li ga? Nekad me tako obhrvaju sećanja. Dobro, volite li ga, rečite mi. Još uvijek. I ste to zaboravili. Čekaj, čekaj! Pravi papagaj! A pravi, leti! Leti? Da. O, pak. A ne ide pak, nego... Če sve da sredi. Odlično. E, a slušaj, samo pazi da ne dođe do velike panike. Kakve panike? A šta ovo smrdi? Koje smrdi? Jesu ti? Šta smrdi? Ovo je moj odekolon. O mama, nemoj to smrdi. Ko da se rakijom polio? Ajde, kakva rakija si to kupio u samopoznici, mislim, to je u popustu jer je novi artikal. O mama, ja s tim stvarno omamljuješ ljude. O mama, jesu me o mama. Šta je Popić kisterala me da jurim nekog papagaja? I tebe? Pa ono nije normalno, majke. Pa dobro, ja vam kažem, Cvetko Novac je to sve da sredi, samo polako. Šta u smrdi, ljudi? E, ne smrdi, to je moj novi odekolon omama. Pa stvarno omamljuješ. E, pa dobro. To samo ja rekao. E, te nisi u ambulanti? Mislim, sad idem, asistiram doktora u Vrapcu danas. Pa boga mi, fino kasniš. Pa, sanjao sam noćas neke grozne snove, užas. Sanjao si da si dobio otkaz zato što stalno kasniš. E, doktor Zec, stvarno, mislim... Šarne? Jao, nema. Šta je bilo? Ajde, molim te, samo da ne dođe do velike panike. Ne, ja imam jedno pitanje. Ako, i samo ako, taj papagaj, to pernato, mora se uhvati živo, zašto? Ako, zašto? Ne znam, pitaj Vrapca, o to zna bolje. Ajde, mislim. Ne, ozbiljno ti kaje. Ne, mislim, ja volim domaće životinje. Nije da ne volim, samo stvarno mislim da i mesto nije na klinici. Pa zamisli još da dođe sanitarna i da vidi kako bi neke ptičurine lete po bolnici. Pa zatvorila bi nas. Istog momenta bi nas zatvorili. Dobro, jeste. Pogotovo da. Sad kad vlada taj ptičji grip. Da. Moja supruga i ja smo jednom nabavili papagaja. Deca su insistirala i onda smo morali da ga kupimo. I mesec dana ništa nije pričao. A onda smo jednom, ali samo jednom, zaboravili da ga nahranimo. Posle nas je celo leto psovao. Nema da nam nije izgovorio. Sve po spisku. Zvao se Baltazar. Baltazar. Ali kad je pobegao, kad smo ga izgubili, baš nam je bilo žao. Da. Ujevo. Šta je bilo? Pa šta ti je to? Pa kako šta mi je, kako bi dobro miriše ovaj moj odekolone. Što ti, Bela, što ti je? Kako šta mi je? Nemaš pojma. Ne možeš? Evo viš ovako. Svetko? Šta je bilo? Vidim da te pitam, a što je Zec bio tako tajanstven? Ma, bez veze. Ovo je zbog neke ptice. Kakve ptice? Ovdje u bolnicu pobegao papagaj. Jeste ga možda vidjeli, mora ga uhvatim. Nisam ja vidio nikakvu ptičicu. Nisam ni ja. A čekaj, otkud papagaj u bolnicu? Ja, pa oj, Vrabac je na poklon doneo papagaja. Svoj dragoj i onda mu je papagaj pobegao, normalno. Gdje pobjega, nema ovdje, gdje da pobjegne? Gdje da pobjegne? Ne, nema, imam bre. Gdje? U ventilacioni otvor. Kako to? Ventilaciju, šta kako to? Kako u ventilaciju? Pa lepo. Pa kako, što ćeš sad? Što ćeš sad? Znaš zašto je pobegao? Zašto? Ne bi on pobegao. Ja? A znaš zašto? Zašto? Pa zbog Popičke. Au.
A ovo nije mu lako. Pa nije. Jadna ptičica. A normalno. E, ali jadna životinja nije ništa kriva, pa mislim, on ne zna da je ovo bolnica. Pa ne zna. I dobro, i što si donio ti sad taj ribarski pribor tu? E, šta sam ribar, da ga navatam. Koga da navataš? A? Koga jadna? Viš ovo. E, što je to? Što je ovo? Što je? To je ona... Ma nemaš pojma. Ovo je Fero. Jau, to su mi omiljice. E, ajde, beža date. Ne direj, ajde malo strpljenja. Pa daj mi... Ako mi neka preostane, daću ti orovuvati pro papagaja. Kakav si cvete. Zapataš papagaja s tim? Pa sigurno. Ti ne znam kako su razmaženi današnji ovi ljubimci. Ako mu ne ponudiš nešto posebno i specijalno, oštrećite ceni. S ribarski pribor, onda fataš ptičicu. A ništa ti ne razumeš, čoveče. Pa kako ne razumeš, ovo je mamac, viš? Ti će razumiš, ne? I sad ja ubacim ovaj mamac, ja mu tu ubacim u ventilacijon, ubacim vam u ventilacijon otvor. Razumiš? E, dobro, i? E, a on, pošto je papagaj, a papagaji su, mislim, ja sam proučao ove papagaje, i o, oni su mnogo radoznali životinje, ono, da vidiš šta je to, razumiješ? A ja onda, op, e, pa neću valjda ja da ulazim u taj otvor. Aj, onda znači upatiš se ptičica, krki upatiš je onda. Pa ne uvati se ptičica, ja moram da izmaknem ovaj mamac prego što se ptičica uvati. I ne dire to. Čekaj, kako ćeš da uvatiš ptičicu ako se ona ne uvati na mamac? Kako si ti? Peo, aj, evo ovako ću ti objasniti, aj ti si papagaj, na primjer. Evo, recimo, ženka jedna dobra, ovako Živka, na primjer, zovete Živka. Aj. I sad Živka, ja ubacim ovo u otvor kod tebe ovamo, u ventilaciju. Živka, i ti Živka kreneš, ali ja izmaknem. I ti ne uvatiš. Pa kako ćeš ga ufatiš ako ovako izmakne? Pa jeste. Te kako će ga, kako si reki glupa pagaj, bre. Uf, valjda se duvate ovog pikija, već sam se osuo. Šta ću kad sam alergičan na tu peratu gamadu? Uvoj se, znoje mi se noge. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Piki. Piki? Piki. A da niste vi neki mađioničar? Molim. A mislim, malo pre ptica sa čovjek. Ništa ja tebe ne razumijem. A i ovog vašeg Beograda mi dovde više. Svi govorite samo, brate ovo, brate ono, brate vam. Šalio sam se. Dobro je. Nisam ni ja izbjegao. Dobro je. Šta treba? Vidi, jel ti znaš ovu moju Miru? Rekli su da radi tu kod vas. A vi, sestra Mira. Sestra? Pa mislim, ona je sestra ovde, on je meni sestra. A, ne pa. Znam je, naravno, to nam je najvrednija, najbolja, najlepša sestra koju imamo. Mislim, to je jedina koju imamo. Dobro. Ovo, nema problema, samo, kako beše ime? Te upiše, znaš, kog gosta, moraš to. Miroslav. Dobro. Peroški Piki. Aha. Piki, tako? Piki. Piki, Piroška. Peroški, dobar si. A ti nisi iz Beograda isto, jel? Nisam, kaki ja sam. Čujem. Govoriš kova jedan moj prijatelj Žika. Taj je gadan. Taj kad se napije. Baš ko letva ono, leši se ko letva, onda obavezno lupa glavom o stol i plače. Suze, roni, plače. Jednom je potpuno zgužilo sve cigare. Udari ovako njih. E, vidiš, taj tren sam morao nešto da mu objasnim. Jel baš je ovako, čelom? Razumijem te potpuno, prijatelji. Aj ti polako, ovako, hodnikom, miru, nemoj ništa da udaraš. I samo ovako doćiš na jedna vrata i tu pokucaš, piše na vratima. Paroški, miru, paroški. Ne, paro, piše bolnička soba. Mislim, šalim se. Dobar si. Da, dobro. Baš sam jela pravo. I imaš smisla za humor, volim takve. Aj, hvala ti. Aj, kad se bude vraćao, ja ću se, aj. Nema problema. Ti si tu. Ja sam tu, ja vidim i ovo ludak, Bože mili, ja sam znao da tamo nisu normalni. O, Bože, Paroški, Piki, ko neki pile. Ušto mi se prijede pileti na sunce. Piki. Ko me zove? Piki. Šta je ovo, jesu ja slep? Gde si? Jesi ti to zajebavaš sa mnom? Pokaži se! Piki. E, sad će da vidiš. E, ti! Ajde, požuri, molim te, cure mi bave. Pa znaš šta, na usta, brate. Daj pet pilića, krilca, baška. Sve, stavi mi luka i ono zeleno i žuto, sve što ima, kupus, da. Ne treba krompir, ne. Ma kakav leba, donesi mi meso, čoveč. Dobro, za koliko stižete? Ajde, majke ti, požurite to, ubrzajte. Hitan je slučaj, brate, za kliniku, ajde. Ajde, zdravo.
Jesi ti meni zvao? Ja ne, kad? Ovo nije normalno. Piki, piki, piki. Piki, piki, piki. Piki, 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 dođi, piki, dođi. Ajde, piki, pikića. Ti to mene zebaš, jel? Ti to mene zebaš. Kog ti dozivaš, kog psa? Sve od tebi pas. Pa koji pas? Sve za tebe pas, razumeš? Što pričaš ti, šta je to? Ne znam pas! Koji pas? Nije piki pas, razumeš? Pa piki, naravno, piki nije pas. Piki je pa ovaj papagaj, bre. Ima peri, ono. Šta sam ja? Ko ti? Pa, pa. Šta piti? Miro. Piki. Piki? Mirice. Piki! Piki! Mirice, ja sam morao da dođem po tebe, više nisam mogu da odolim, ja... Znaš što, ja sam popravljao jedan kamion tamo u Beškoj, pored Dunava, i nekako sam se setio i nas, i tebe, i sebe, i ostavio sam i kamion na klocnama, i alat po podu, i mušterije, sve, samo sam vozio, i ni putarinu nisam plaćao. Samo sam mislio na tebe, Mirice, kako nam je bilo lepo, jer ti si jedina. Ona je meni... Opa! Dobro, Miro! Uspeo, da vidimo šta vas danas boli. Uspeo? Halo? Dobar dan, ja sam Veljko Zec, najpoznatiji doktor na našoj maloj klinici. Halo, Uspeo, dajte molim vas, tu sam i za vas. Dobro, šta vam je? Napišite mi otpusnu listu. Šta ste to rekli? Otpušnu listu mi napišite. Dobro sam čuo. Ma ne, ta smačku, ovo nije moguće. Samo, jeste to zdravi? Ne. Bolesan sam da crkne. Ali mi napišite otpušnu listu. Ovo nije šala. A ja ću za to vrijeme da se spakujem. Pa vi to mislite ozbiljno? Pasma... ovo je praznik za našu malu kliniku. Idem to da javim ostalima. Jao! Evo, ovde ćemo imati malo više mira. Vidiš kako su dosadni sve s tim pitanjima. Ko si, odakle si, da li smo vereni i to. Ja sam, baš sam video da te cene ovde, Mirica. Pa jeste, ne mogu da kažem da me ne cene. Svi me stvarno vole, a posebno pacijenti. No, pa kad si mi takav šećerić, kako dođe da te malo zagrli, dođe da te malo, ja sam, Mirice. Pa nemoj ovde, Piki. Šta fali ovde? Pa vidiš da je ovo operaciona sala. Šta i? Pa ovde ljudi umiru. Šta vam umro neko ovde? Pa nije još, ali ti ne znaš kakav je taj naš doktor Zec. Mislim, ja stvarno nemam u njega poverenja. Jo, Mirice, malo samo da se mazimo. Ali, Piki, samo ne, malo, moj, Mirice. Mislim, ja sam se stvarno tebe uželila. Ti si stvarno tako često u mojim mislima. Kad te toliko voli, evo vidi, vidi. Istetovirao sam i tvoje ime. A to je samo jedno slovo. Pa je, Mirice, je jedno slovo, ali nije bilo para za više slova. Je jedno, ali od srca, znaš. Pa znaš da su bila teška vremena, ni para, ni tebe. I već sam se ja htio i ubit. Ono, već sam pod voz htio skočit, našao sam i onaj krov pored bifea, tamo se, odlično mjesto, baš da se... Ali onda sam se baš onako potrudio i mislim si sve za moju Miricu i baš sam se potrudio. Evo i ne pijem više. Prestao si da piješ zbog mene. Sve zbog tebe, mi, evo, pijem samo pivo. Samo pivo, ništa drugo ne pijem. Jo, Piki, pa to je divno. Našao sam čak i posao, Mirice, idem na crno kod jednog privatnika, znaš. Ma toliko sam se potrudio, on... Hoćeš da ideš sad sa onom, kad sam se baš evo tako potrudio? Pa ja ne znam, mislim... To je sve tako malo, malo je brzo. A Mirice, seti se i one kućice što smo pričali, i psa. Ajde, ne boj se. Pođi sa mnom. Mirice. Hoću. Hoću. Ma joj, znao sam. A oni su mi svi u bifeu govorili, neću ona tebe ni da pogleda. O, znao sam, Mirice, moja Mirice. Popička! Ma, od kad sam ja Popička za vas? Mislim, od uvek, ali dobro, to ja sad u euforiji, kad čujete
kakvu sretnu vijest imam za vas. Jao! Jeste uhvatili konačno tog papagaja? Nisam, ali ne radi se o tome, radi se o nečem mnogo, mnogo boljem, jačem. Ma prestanite više da mi se zafrkavate stvarno i pustite mene da odlučim šta je za mene dobro, a šta je za mene loše. Kako bi bilo kada na ovoj klinici od danas više nikad ne bi gledali gospodina Peju? Ete, nemojte se zafrkavati i sa ozbiljnim stvarima, ja nema smisla. Ja sam mrtav ozbiljan. Tražio me otpusni list. Koji mu vi nećete naravno dati. Ne, naprotiv, ja ću mu dati, evo. Sad ga tražim. Ne razumem. Ne znam. Nekako sam mislila da će on uvek da ostane kod nas. Samo malo, vi sad to niste sretni ili šta? Pa svaki dan vas je nervirao, nije? Ne znam, nekako sam se... Navikla sam se na čoveka, eto. Navikneš se i na životinju, kako ne bi na čoveka. Pa, to je točno. Ma ne, vjerovatno. Mislim, pa je li ima normalna osoba na ovoj našoj, ali mislim ima, da. A dobro, kako je bilo kad bi ja otišao, jel bi vam bilo žao? Vi ćete da odete. Neću. Ali vidim da bi vam bilo drago. Mislim, iznutra. To ne bi bila loša ideja, doktor Zec. Gospođice direktorka, imate minut? Kažite, Miro, ima minut. Šta vas muči? Pa, ja ne mogu da kažem da meni ovde nešto fali. Da? Mislim, vi ste svi stvarno dobri i ljubazni prema meni, ali ja bih da idem. Kako? Da idete, pa nije zgodan trenutak sada, Miro, da idete. Imamo puno posla posle. Moram da vam nađem zamenu i zar vam se toliko žuri, ženo? Aj. Pa žuri mi se, gospođice direktorka. Pa dobro, koliko dugo mislite da budete odsutni? Zauvek. Vas, mačku! Dajmo otkaz. Zašto? Pa čutite! Zašto? Zato što sam srećna. Ja, jel vidite ovo? U jednom danu dve drage osobe odlaze sa klinike. Dve? A ko još ide? Pa, vaš Pejo ide, evo, upravo mu doktor Zec piše otpusnu listu. Pejo? A zašto? Ne bih znao, ali čini se da će otići bolesniji nego što je došao. Da, nažalost. Evo ga, ej, Pejo, Miran, Miran! Bobone ove moje, bre. To ne normalno, inteligentno, džubre, e. Vidi ti, bre, ja udicu, on sam mi vraća ove prazne. Ja nevjerovatno, majke mi. Još moram ga slušam kako bi ovog gricka, Fero. He, no šta? A neće o mene više zeve. Pa sad, lično, Cvetko Novak. Otpor! Samo malo se namirišem, bro, ovo mojom. Ode kolonji, ovo. Razumeš ti mene, e. Čoveče, ovo, nenormalno. Nevjerovatan papagaj. Malo ima, malo više alkohola ima, ali mislim, dobro miriše, znaš što, ove žene, žene u čekonici, one pomahnitale, znaš kako me pohodno gledaju, joho. Šta je bilo, Pejo? Čekaj, be, moguće se ti još sekiraš zbog Mire? Ajde, čoveče, pa znaš koliko još žena ima na svetu? Ajde, molim te. Ajde, bre, šta su tako depresivan, kakav si muškarac to? Ajmo! Zec mi piše otpusnu listu. Idemo odovde. Otpu... Pa čekaj, onda su stvari u redu. Zato što i ona odlazi odavde. Ko odlazi? A? Pa Mira. Ide svojim švalerom nazad u Novi Sad, znaš. I onda, znaš, misli, sama mi rekla, vidi, pa jo, ti kaže nešto. Ja bih sad hteo ti održim jedan mali... A ipak prigodni govor, jer, mislim, ipak si ti ovo zajedno, mislim, kako ćeš nam nedostajati to. Al me nervira ovaj papagaj i moram da ga uhvatim. Aj, čao! Aj, jeva! Aj, jeva, ću ti jeva.
Ej, kako sam nesrećan. Kako sam nesrećan. Alkohol. I sad ću da pijem. Sad ću da pijem! Što je dobro. Danas je jedan od onih dana. Foj, hvala na informaciji, pa ja stvarno moram to da znam. Kad sve ide naopako, doktor Zec, naopako! A mislite, aha, šta ćete, to je ljubav. Kakve to sad veze ima s ljubavlju? Znao sam da me nećete shvatiti. Ja vas, izgleda, nikad neću shvatiti. Gospodin Pejo odlazi zbog ljubavi. A sestra Mira također odlazi iz istog razloga, zbog ljubavi. Jer vi ne znate šta je ljubav i nikad niste... Pre svega, nemam vremena za takve gluposti! I sad te više brineš šta ćemo bez Mire, eto. Ajde, priznajte da će vam oboje nedostajati. Šta Mira? Dobro, doktor Zec, stvarno prestanite više. Ja imam pametnija posla nego da slušam o olajavanja pacijenata i službenika bolnice. Piki, piki! Pa marš govno jedno, pernato. Marš govno jedno. Maš govno jedno. Joj, kad te uhvatim, pernato čudovište, ima ovako da te nacedim. Veso! Veso! Cvetko, jesi to ti? Što me psuješ, čovječe? Pa ne psujem ja! To je papagaj! Piki, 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 piki. E, slušaj, gde si ti? Evo me u ventilaciji! E, jebni ti, kako je, usko! Evo ga, vidi ga! Evo ga! Pazi! Gaj! Uvati ga, zlomi ga, zlomi ga, uništi ga, razumeš? Totalno ga upropasti, razumeš? Cvetko! Cvetko! On je otpuzao, gotovo. A totalno mi je petica dotišao zbog onog pernatog goveda. O, doktor Kanili! E, zdravo, Veso. Kasnim, kasnim. Nadam da se Vrabac izvinio u moje ime. Izvinio se on, izvinio se, i ne samo to. Šta? Šta još? Pa, ne mogu da kaže. Ima jedno iznenađenje. Šta ima iznenađenje? A jesam se izlajao, stvarno sam budala. Pa reci za mene... Reći ću vam, samo ovo mogu da vam kažem i ništa više. Da. Dakle, ima jedno iznenađenje, zove se Piki i to je to. Ništa više, ne mogu ništa više. Piki. Ništa, ništa, evo. Halo, halo, halo. Ko je to? Era Ojdanić. Ne možete dođete ako nemate uput. Veso, kakvo iznenađenje? Možda eventualno biste mogli da dođete, ali da pojedete kilo sena. Veso, šta? Šta, Piki? Nemojte ako dolazite da pevate one neseljačke pesme, mi smo ovdje rokeri. Znamo zašto meni treba iznenađenje. Jest. Dobro je, kad sam uspio da se rešim. Stvarno sam baba brbljiva na tračerka, moram se ja odmah da kažem. Zdravo, Miro, kako ste? Da. Miro, pitam kako ste? Divno. Ja nikada nisam bila ovako srećna. O, to je baš lepo čuti. Recite mi, molim vas, da li ste vi čuli za nekog Pikija? Joj, ja ne znam šta da vam kažem. Mislim, on je stvarno tako divan. Samo... Recite mi, molim vas, samo o čemu se radi. To je ljubav, najverovatnije. Ljubav, sigurno. Jo, a gde je? On je u operacionoj sali, čeka. A, super. Idem da vidim kakvo Piki iznenađenje mi je spremio moj Fifi. No, ja nisam mislila da će biti ovako teško. Štimunga. Uf.
Evo, ovako je već bolje. Mrak? Piki? Uzam! Piki? Tu sam. Piki. Piki. Ko ste vi? Piki. Vi ste Piki? Ja sam Piki. O, monstrume, jedan čudovište. Mirko! Što je bilo? Što je to bilo? Nemam pojma, zvučalo je strahovito. Ajde, vidi samo šta je bilo, molim. Perverznjače! Ti ne možeš, pa mi druge podmećeš! Da? Gdje smo ono stali? Jedno. Kako sam ja jedan zgodan i pametan nešto. Je, pametan sam. Ne? Kako sam ja tako fini, fini i dobar. Teo? Jo. Teo, ajmi. Ja sam došla da se pozdravimo. Ajmi. Ja moram da idem. Ja stvarno moram. A znate to kako smo mi govorili? Da ako se nekad nekom nešto lepo desi, on mora da ode to da pronaće. Nije. Pa, meni se sad baš to dešava. To je lepo, razumete? Nije. Šta vam je, Pejo? Ja. Nešto mi se obrće. Povraća mi se. Kako mi se povraća. Pa šta to miriše? Pejo! Pejo, pa šta ste to uradili? Pejo, idem po doktora! Ište, malo sam... Malo... Šta se mu popovali jedan zastojiho? Pejo! Pejo! Ja, dobro. Čekao sam, dragu, čitav dan. Pa šta vam je to? Čekao... Ljudi, ovo je ili ludilo, ili ljubav. Ovo je ludilo, ludilo. Čekao sam, ljubav, da mi da. A čekao sam, da mi dođe u... Pa uradite nešto! U vizitu. Dovi, ajmo ljudi, pa ajmo, šta je? Ajmo, šta je? Ispiranje, ispiranje, ajmo. Šta čekaš, uradi nešto, ispiranje, ajde. Ajmo se sa čipsom, daj. Ajmo, daj uradi nešto, ajmo, vrabar, pa šta čekamo? Ajde, ajde. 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 Ajde, gde si? Ma govno jedno! Ma ko je govno, jel? Ma jel... Aj pokaži se ako smeš ti svinjo jedna brbljiva! Pokaži se ako si frajer neki! Mesta malo! Mesta! Malo prosta, ajmo! Dajte ga gore na operacioni stol! Tako, šarane, jao sad! Na bok, dajte ga na bok! A znam, valjda, kako se radi ispirani želuc, aj, aj. A šta si? Jeste se vi nekad napili ovako? Ja kad sam bio... Ma što, kakva su to glupa pitanja, ajmo cijel! Pa daj, krivo čoveče, daš, nemoj! Ja sam kriva za sve, ja sam za sve... Ko sad nije vas? Majka, umreće nam pacijent, ljudi od alkohola! Evo ga, cevo! A šta je li se napio, a? Da, prvi put! Jokolonsku vodu, ajde! Ajmo, zato tako miriše sve! Otvaraj mu usta, vrabac! A kolonsku? Ajde, drži ovo! I šta je bilo onda kad se... Evo ga, čekaj! Samo jezik da mu sklonim, ajde! Evo ga, ulazi! I šta je bilo onda kad... Slušaj priču! Bio sam mali, imao sam, evo, 3, 4, 5, plafon 5,5 godina. Čekaj, u čemu je priča? Priča kad sam se prvi put napio. Ajde, guraj! Šimo šest! Pustite me, ej, alo! 5,4 godine prvi put u operacijalnoj sali, ja znam šta... Dajte mi da dođem. Pa znaš kad smo išli na plažu? 6, bio si pred školu. Imao sam... A nije to mala razlika od tih godina? Nije, 4 sam imao. Ljudi, uglavnom... Ništa nije pitao. Moja mama radi i ja home alone. A niko vas nije čuo? Sam u kući. Umreće vam pacijent! Zašto kad sam imao 7 godina? Ne, koliko sam rekao da se imao? 4. Uglavnom, na polici... Doktor Zec! Neka boca i... Sjajma. Sjajma. Ne, boca sjajma, nego ja nacitam. A, gurajte! Ja rekao, šta je ovo? Dajte me, pustite, molim vas. Dobro! I ja ovoga... Izvinite. Rekao, šta je ovo jaja na boci, je li to tekuća jaja? Ja, meni jaja obožava. Tekuće, molim vas. I ja, o, dum, celu bocu. Šta je? Liker od jaja. Liker? Dolazi mama s posla, kaže, jao sine, šta je? Čekaj, ovo mora da je guštarač, ajde, gure, gure, gure malo. Jao, kaže, šta je, sine, kaže,
Ja kažem, ko je? Pa kaže, ko je popio liker od jaja? Ja kažem, majko, ja. Dobro, i? I šta je bilo poslije? I ona mi gleda. Ja sam popio, stvarno sam ja popio. Dobro, i? Opa. A šta i, šta i? Ja sam, došao je Miletić i svi odnosno. Mamo, činite nešto, umreće pacijent, dobro! Gde si ga gurno, čoveće? Pa brava, ti nisi normalno, majke moj. Ja, pa šta radi ti? Jel držiš? Pa nije to svinter, čoveče. Peju moj, Peju, diši, molim te, diši, Peju, ja nigde ne idem. Ja neću da idem, ja sam se predomislila, Peju. Peju, diši, molim te, Peju. Sestro, pustite nas dok nije kasno, ajde. Evo, doktor, bra. Jao, ne otvara usta, majke, već je ne otvara usta, e. Daj, on je u tom grzu. Jao, daj, ala, ala, ala. Ajde, ti ovako moraš ovaj što se. Dosti, Miroslave. Oprosti. Oprosti, bilo nam je lepo onda. I da smo se tad oboje malo više potrudili. Neka nam to ostane u lepom sećanju. Nema jake zube. Nema zube, uopće. Da, da, bili su pravo, ne zbi fea. Lepo mi je ovde, svi me vole, a volim i ja njih. Oni su moji pravi prijatelji. Ja nadam se da ti to razumeš. Nedostajaćeš mi, Mirice. I ti meni, Piki. Ti pazi na sebe, ja ću stvarno zauvijek da te volim. Dajte, dodajte ovo. Ajde. Ne, to, samo damo ljudi. Ovo je dobro. Pašte se. Ovo je dobro, ne znam što se. Pa zbogom, princezice moja. Trvo, si poznaže malo. Ko je? Ajde, daj, dodaj. Ti ste ne doktori. Daj, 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 ovaj drnč. Drnč. Ajde, vuci sad. Sad vuci. Daj mu usta, usta, otvore, usta. Ako dopuštate, slučajno. Šta ako dopušta? Pa. Pustite Pike, on zna. Ajde, da vidimo ko zna. Ajde. Baš da vidimo. Ajde. Bežimo sad. Uvatio sam pernato govedo! Veš. Čekaj, Cvetko, ja sam mislio smo mi tebe izgubili u ventilaciji, majke. Ma ja sam ovog našao, bro, u supermarketu, čuješ. Pa ga je u supermarketu? Šta si hteo se prodaš, jeli čudovište, a? Što ga ne ispustio, majke, ti onako nam ne treba više. Pa. Sve se srećno završilo. Lili opet voli, Fifi je on objasnio da je imao pravog papagaja za nju, Mira ostaje. A Peo? Isto, sve po starom, sve po... Čekaj, pa to je sjajna vest. A, sad ću iz ovih stopa odmah da idem da izmaltretiram Peju, da ga izmasiram Peju. A Mira će da mi pomogne. Jeli, kako je bilo ventilacija, a? Našao sam ga kod otvora za ventilaciju. I kažem nešto... Tamo si stigao. Ma naravno, znaš ti kako je bilo, ja sam u jednom trenutku mislio da sam se izgubio. Pogledaj, ovaj nema ga. Znaš kako je bilo ovako... Tesno, mračno, ko u dupetu! Bravo, bio sam tamo. Ti si bio u dupetu? Ma ne bre, u ventilaciji. A da. Čoveče, ti si stigao skroz do otvora tamo. Pa ti stvarno specijalac, Cvetko, majke mi ti kaže. Jeli su tu gospodin i gospođa Vrabac? A nemaj, on još uvek isto prezime, šta? Mora ga vratiti Vrabcu, čoveče, šta da radim s njim? Ma ne moraš da ga vraćaš Vrabcu. Vrabac namaju novu pticu. Jel? Pa da, kupio kanarinci. Kanarinci? Pa da. Do sada neku prolik, jer samo peva neke starogradske pesmice. Primarić. Šta je to? Šta je to? To je Baltazar. To je moj papagaj koji se izgubio pre nekoliko godina. Ne valjda? Pa da, mogu li da ga uzim? Pa naravno. Marš, mami ću ti tvoju. Još mi nije zaboravio ono što ga nisam onda nahranio. Evo, možete da ga zadržite, primarče. Stvarno. Kako će se deca ovi moji unučići obradovati? Slobodno, zadržite ga samo ga odmah, nosite da ga moje oči ne vidite. Sa zadovoljstvom ću da ga odnesem. Nosite ga da ga oči ne vidite. Baltazare. Čubre, jedno. Samo kako da spavaš.